ovo je standardan moj outfit, nisam se nešto puno trudio, danas sam bio u ovome pa sam sratio kod vas. Ali vi tako svakodnevno? Pa ja tako svakodnevno. Dakle, odakle je vaše prijateljstvo sa Anđelinom? Ja, moje prijateljstvo sa njom datira još od fakultetskih dana, tako ona je bila najkreativnija na našem fakultetu, baš što se muzike tiče, i jako mi je drago da je uspjela da ostvari svoj san i mislim da to radi fenomenalno i jako sam ponosna na nju i večera sam došao da je ispoštujem ovdje i drago mi je da je to sve ispalo onako kako ona želela. Znači... Sad čekaj, malo mi je čudno da slušam ovdje, da gledam pravo, ali snaći ću se. Da li to znači da možemo da očekujemo od tebe neku pesmu, da ih ti propraši? Ne. Ja mislim da to ostavljam pevačima, ja ću da se bavim show biznisom. Da li misliš da su uspješni ljudi odmah prepoznaju? Pa ja mislim da da. Generalno uspješni ljudi su i zadovoljni ljudi i onda imaju neku lepu komunikaciju još od ranih početaka. Vi ste jako skandalozna porodica, mnogo pišu neke ja, vam. Pa ja se ne bi složio sa tobom, ali ako imaš neki argument, reci. Pa evo recimo izjava za omiljeno dete, jer imate omiljeno dete ili nema? Kako nema, moj drugi sin je moj omiljeni sin. Za mene. Pa eto, to je dobro. Pa dobro, ja mislim da svako od vas koji ima decu zna da uvijek postoji jedno dete koje više favorizujete od ovog drugog, zato što je isti ja, i tako da mali Adam i ja sam jako ponosan na njega. Prvi sin je mali Anđela, tako da kao ona, mislim da je to njen favorit. Da li nekada znaš kada izjaviš tako nešto da ćete to izvoliti ili da li ste nekada u trenutku da se učinite doma? U tom trenutku ne, je to meni normalno, a posle kada malo okrenem, što bi se rekao, sa druge strane, onda razumem u čemu je poenta. Čak jednom prilikom sam tako sedeo i razmišljao zašto mene ljudi ne vole, a u tom trenutku dok sam to razmišljao, sedeo sam na svom zlatnom tronu i onda sam rekao, da, razumem. Jasno mi je. Evo, pitanje, zašto Anđela stoji za tebe? Anđela odmara danas od mene. Zašto su damnije pored tebe? Ne voli da se slika, da. A reci, koji pamtiš ti naslov lično da te naprijed pogodio i iznervirao, neki natpis novinski? A, da, najveći naslov koji me iznervirao je rečenica koja je bila da je ukinut reality zbog, kako je pisalo, zbog nedovoljnog rejtinga. A ja imam, svaki put sam kačio da smo bili najgledaniji u tom trenutku, to što je bio, ne mogu ljudi da shvate da format takvog tipa traje kratko i da druga sezona bit će na nekom drugom delu, to je sad neka potpuno druga priča, ali mi je drago svakako da je tako bilo i to je to. Ne volim neistine, ali umem da pročitam i da vidim da uglavnom nisu baš neke najistinitije priče u pitanju. A pričao sam kad se na vremenu događa se sada za Dubaj. Tako je, otvorili smo firmu tamo, sljedeće godine ćemo biti pola tamo, pola ovdje i nadamo se da ćemo ostvariti to što smo želili tamo. Ja očekujem možda drugu sezonu iz Dubaja. Ja naravno očekujem, to je negdje bio i plan i mislim da će to biti jako, jako lepo. Mislim da će svima nama biti zanimljivo, mene bi bilo, pa onda pričam i u ime drugih ljudi, da gledam jednu porodicu koja je bila sa mojih prostora, koja će da bude, da kažem, u svetu i da radi nešto na nekom većem tržištu i da ja to jednostavno pratim od početka, mislim da je jako lepo to pratiti, ali tako? Ti si radio opet mnogim poznatim damama, to je možda izvešteno najlakšu ili najdržu sradnju, ali to je bilo problematično. Najbolje obrve jeca, najgore obrve ceca, šalim se, da neka bude to komentar.